Doktrina odbrane je spremna danas. Ja upravo sam informisan da se nalazi na mom stolu i ja ću danas popisati i uputiti predsedniku Republike. Ne definiše dalje pristupanje NATO paktu ona, ali ono što je činjenica definiše jačanje odnosa sa svim našim partnerima u okviru Partnerstva za mir. Podsećam, praktično sve zemlje severne hemisfere zemaljskih ugla su članice Partnerstva za mir i čime ćemo mi nastaviti sa daljom interoperabilnošću sa tim zemljama i tim vojskama.